do septembra kreće u više posete i kreću neke druge stvari da se dešavaju opet lepe. Za početak nastavljamo sa predavanjima i koncertima u okviru muzičko-edukativnog festivala Eufonija, gde smo partneri sa Osnovnom muzičkom školom Filip Išnjić i Šida, tako da nas očekuje ponovo u tom našem prostoru jedno predavanje o Milutinu Milankoviću i jedan koncert klasične muzike. Za sada još uvek ne znam detalje dok nam ne dostave detaljan program, ali će to u svakom slučaju biti u septembru. Ono što na čemu radimo, to je i jedna izložba koja će biti organizovana krajem oktobra, početkom novembra meseca, odnosno njena realizacija, finiš će biti tada. To je izložba Nit koja nas veže i za koje smo sredstva dobili od Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. Ove godine smo zajedno sa Galerijom slika Sava Šumanović bili deo jednog velikog projekta NALEDA, to je Nacionalna alijansa za lokalni i ekonomski razvoj. Oni su ove godine imali kampanju u okviru svoje delatnosti gde su predstavljali umetnost Srbije i u toj kampanji je zastupljeno 5 gradova i 6 umetnika, pošto je Šid grad sa 2 velika umetnika, mi smo jedini grad koji je zastupljen i sa Šumanovićem i sa Bosiljem, i evo upravo danas, znači 12. septembra, smo pozvani kolege iz galerije i mi na njihove redovne septembarske susrete, gde ćemo se družiti s njima, videti koliko je ta kampanja uspešna, dokle se došla, ta kampanja traje do kraja godine i mi mislimo da će nam još nekih lepih stvari doneti i da će na pravi način promovisati ono kulturno blago koje Šid ima.